Ko? Dobar dan. Dobar dan vama. Dobrodošli. Bolje vas našla, nismo se davno videli. Nismo se odavno videli i evo pričamo sada o ovoj novoj situaciji, da koliko god se branili od toga da kažemo da je koronavirus negde daleko, a sa idejom da grip dolazi i sa idejom da to nešto sve kad se izmešalo, čini nam se da ne poznajemo čoveka koji je bolestan. No, pre nego što počnem da pričam o tome, kako se vama čine ove vesti koje, evo, o kojima pričamo ovde? Čak i ova situacija koja je bila pre vas, ova devojčica iz Makedonije, ono što se nama desilo u maju, izide, je li vreme postalo okrutnije, ne samo u bolestima, nego i u idejama ljudi da su se navikli da budu, ili da idu prečicama, da putevi novca su ono što treba, da zaboravljaju šta je ovde i da nekako tako zapostavljaju privilegiju toga da budu čovek, ljudi pre svega? Pa ja bih žela da kažem pre svega da kad se čita istorija, kada se čitaju romani, kada se upoznaje sa istorijom, vidi se da je uopšte istorija ljudskog roda jako jedna okrutna priča. Mm-hmm. I da smo mi živjeli u nekom vremenu, u nekoj ideji nekog humanizma, i da nas je to nekako nosilo dok smo odrastali. Ja mislim čak i posljednji možda vek, dva veka, bez obzira na sve okrutnosti koje su se dešavale, da se ipak insistirala na nekom humanizmu. E sada, šta se sada dešava? Da li je to jednostavno nešto da samo imamo mnogo više informacija nego što smo imali ranije i zato to doživljavamo na takav način? A naravno, sve te informacije su neuporedivo jače nego neka lepa informacija. Znači, sve te ružne informacije, sva ta ružna dešavanja nas mnogo više šokiraju nego što nas ulepša, nego što nam napravi neko lepše osjećanje, neka druga situacija koja je lepa. Recimo, ako bi samo pričali o nekim lepotama, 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 mislim da ne bi se toliko ljudi pomerali s mesta kao što se desi kada se ispriča o nekoj teškoj situaciji, o nekoj neshvatljivoj apsolutno situaciji. Sve je to nešto što jednostavno ne možemo da zamislimo, ali je malo verovatno da se to ranije nije dešavalo, možda ne u tom obliku, ali sigurno u nekom obliku koji šokira. Da. Eto, jednostavno šokiranje i ceo vaš posao novinara je u stvari da nekako probudite neko mišljenje o nečemu, da okrenete nešto na neku drugu stranu, da nas upozorite i tako. A lepe stvari ne upozorevaju. Da, ja mislim da evo imali smo malo pre Nebeske kočije pesmu koja je fantastična, Anica Dobra nam dolazi posle, vi ste nam došli, Mame su zakon su bili ovde i pored svih ovih okrutnih situacija mi koristimo i vi ste i sad i sami naslovili da su katarzični ove teške situacije od onih koje su samo lepe, ali ajte da se vodimo time da iz ovih loših izvučemo najbolje da nam bude lepe. Pa ne, pa moramo da pričamo i o lepim i o lošim situacijama, da ove loše šokiraju nekako više i jednostavno to više prodaje sve vesti nego što prodaju lepe situacije. Da, ajmo mi onda da se vratimo na one kakve jesu, ni lepe ni ružne, nego šta nam je činjenica. Nego šta je činjenica, da. Ja, evo, vidio sam i neko od slika u nekom fotografiji, u nekom od medija, neki aerodrom u Kini koja je prepuna ili državnu bolnicu koja je prepuna ljudi koji su ponovno zaraženi novim talasom korone. E sad, da to stavimo sa strane, jer smo to nekako smetnuli suma u tom smislu, ali ideja zbog čega smo hteli da pričamo, da ja ne znam čovjeka koji ovih dana nije bolestan bio. Kraće ili duže, neke respiratorne infekcije, kašalja, stomačni problemi, ali od reda su skoro svi bili bolesni. Svi od reda. Da, da. A vi jeste bili bolesni? Jesam. I ja sam. Jesam, kratko, nešto, 3 dana, da. Ali boga mi, nije bilo ono... Protresuje. Ne znam da li zbog godina ili ovaj... Ne, protrese to svaki put kad se čovek razboli. Malo je ljudi koji ne obolevaju i postavlja se veliko pitanje šta je sa tim ljudima koji nikada ne obole od nekakve respiratorne infekcije.
da li ti ljudi imaju drugačiji imunitet, da li je slabiji, da li je jači, jednostavno je potpuno neshvatljivo, ali ima nekih osoba koje jednostavno nikad ne obole da je respiratorna infekcija, dok s druge strane mi smatramo da svaka respiratorna infekcija koja se dešava nekoliko puta godišnje, to verovatno ne znate, ali neke statistike su pokazale da mala deca koja idu u obdanište obolevaju i 10 puta godišnje od neke respiratorne infekcije, a osobe koje rade sa tom malom decom obolevaju 3 do 6 puta. Jer to su sve različiti virusi, različiti sojevi virusa koji cirkulišu i onda jednostavno postoji imunitet na jednu vrstu, na drugu vrstu ne postoji imunitet, pa se čovjek razboli. I smatra se da u stvari je to neki podstrek imuniteta da bude u boljem stanju. Tako da ove osobe koje nikad ne obolevaju, to je veliko pitanje zašto one nikada ne obolevaju. Prema tome, ovo što mi pomalo obolevamo, to je sasvim u proseku i to je sasvim dobro. A jesen je vrijeme kad se mnogo oboleva, tako da se svake godine očekuje da negde od sredine septembra počinje da se povećava broj tih respiratornih infekcija i sada nekada predominiraju jedne, nekada drugi virusi. Ovo što sada su pričali da će verovatno biti neki novi talas gripa, to je ono što se očekuje na svakih 5-6 godina, da bude neki jači talas gripa, pa onda budu ti manji talasi, pa onda ponovo veći. I očekuje se da svaki 20 godina ili bar 2 puta u veku bude neki veliki talas gripa. I tako je bio onaj 2009. godine veliki talas gripa, za koji još uvijek ne znamo tačno šta je bilo. Da li je bio malo dorađen ili nije bio malo dorađen, tek stigao je taman kad je trebalo da stigne na nekih, kako ono bi, negde 60. godine, pa na skoro 50 godina od prethodnog talasa gripa. Eto, kad pričamo o lepim i lošim stvarima i pričamo o dorađenim i nedorađenim virusima, je li ovaj sticaj okolnosti i ono sve što nam se desilo i da je posljedica toga da sada ljudi kada se, ali evo sad stvarno, ja nisam bio pre toga i ja sam na vi sa doktorima, kažu, a ja sam sve dok svoje situacije, kažu, e sad ovo kad me uhvatilo, nije mi bilo gore. Ovo mi je baš bio najgori grip koji ima. Ovo mi je bio najteži kašalj i ovo mi je bio, je li to me doprinela korona i to sve što se desi, da organizam bude podložniji ovako većim i jačim stadijumima zaraze ili nije? Pa znate šta je ono, znači kad bi bilo, šta bi bilo kad bi pričali na neki takav način, pa ne može to da se kaže, znate. Ali mislim da svaki čovjek svaku posljednju epizodu doživljava kao težu od makar nekih prethodnih epizoda, jer je upravo to proživeo, a da zaboravlja kako mu je bilo nekada ranije. Tako da ja se od svih mojih epizoda gripa sećam neke kada sam imala nekih 43 godine i više se ne sećam ni jedne ranije, ni jedne kasnije. Tako da izgleda da je ta bila nešto značajno u mom životu, nešto sam je teško ovako prebolila, pa sam je dobro zapamtila. Da. Inače, grip je jedno ozbiljno stanje, znate, to je ono što pričaju, imao sam jedan neki lak grip ili stomačni grip ili tome slično, ali kad počnu da bole mišići u celom telu i kad počne čovjek da se osjeća samleveno i da mu se ne ustaje iz kreveta, čak ni da ode do toaleta, to je baš jedan dobar grip. Ali na sreću postoji dobra vakcina, postoji dobar lek i tako dalje. Tako da samo u gripu treba na vreme da se reaguje i ova vakcinacija, sad ću ja onako, znate, da budem promoter vakcinacije protiv gripa. Dobro, svi smo promoteri onog u što verujemo. Ovo, da iskoristim priliku. Znači, to su 4 vrste virusa u toj vakcini protiv gripa i makar na te 4 vrste virusa ljudi će biti imuni ako budu vakcinisani. E sad, ako cirkuliše neka 5. ili 6. vrsta gripa, može se desiti da dobiju grip. Ali makar na ove koji su redovno prisutni u našoj sredini, bit će imuni. Tako da, ja sam promoter vakcine protiv gripa. Ne mora se vakcinisati svake godine, kao što pričuje, ali povremeno treba se vakcinisati protiv gripa, nije loše. Čak i u ideji da nekako nismo bili dosadni ni u tome kada je vakcina od korone u pitanju, barem onaj booster. Što se tiče vakcine protiv korone, to je potpuno, potpuno druga priča i potpuno je jasno zbog čega se to tako desilo. Znate, desilo se u stvari da je napravljeno to nešto, šta god pričali da je vakcina, nije vakcina i tome slično, tek jeste vakcina. Znači, to je napravljeno i vidjelo se da to podiže nivo antitela protiv korone.
I čim se to vidjelo da podiže nivo antitela na taj virus korone, onda su rekli to je vakcina, a ta antitela će da štite. Ali ono što nije proučeno, to nije proučeno u kom stepenu ta antitela štite. Tako da je tu napravljen izvesan propust, ali da se čekalo da se to prouči, trebalo bi da prođe vreme i vreme, a ovo su se trudili da što pre zaustave tu jednu infekciju koja je u Kini napravila velike probleme. Da, i sad nisam uspeo, iako se vreme vas gledam, da shvatim jeste li pristalica 100% tih boostera ili ne. Protiv korone? Da. Ne, nisam. Nisam jednostavno zato što se taj virus toliko menja da nisam u stanju da pratim šta je ova vakcina i šta je nov virus koji je u cirkulaciji i do koje mere ova stara vakcina štiti protiv tog novog virusa. Virus se fantastično menja. To je virus jedan koji je pokazao tu spremnost da proživi mnogo veću nego što smo očekivali. Jesmo li sada ili možemo li biti sigurni da u tom obliku kakav je bio u prvom, drugom, trećem navratu on se više neće i ne može vratiti? Pa najverovatnije neće. Najverovatnije je da je prošao kroz tu fazu. Zašto još uvijek toliko ljudi nosite negde u inostranstvu? Ja sam sad vidio i u Grčkoj kada sam bio i vidim i po slikama. Nose tu masku ipak. Pa neka nose, to je odlično. Znači, ta maska štiti od svega. Ta maska štiti vas same od vas samih. Znate? Ovako da izgleda logično to što sam rekla. E, tamo to što ste sad uradili. Vidite, vi ste sada pipnuli nos. Jesam. Nemate predstavu čega sve ima u nosu. I vi ćete sad tom rukom što ste pipnuli nos, možda da se zagrebete po koži. Negdje će da zagrebe. I onda ste infekciju iz nosa prebacili u kožu. A onda će na to... Ja mislim da meni treba neka maska protiv svraba. O tome se radi. Svaki čas pipneme u nos i tako. Tako da svaki... I ruke su nam katastrofalno prljave. Mi nemamo predstavu koliko su nam prljave ruke i tim prljavim rukama. Mislim, uhvatimo se za nešto, pipnemo nos. Recimo, što se tiče samog virusa gripa koji je u stanju dosta dugo da proživi na nekakvim plastičnim podlogama. Znači, ako je sedeo neko pre mene sada i ako je kinuo na ovu podlogu i ja dođem, spustim ruku, na toj ruci se nalazi virus gripa, ja se pipnem za nos, ja sam sam u sebe inficirala. Neću nikad to više da uradim. Ih neće. Šalim se. Nego da vas pitam, i to mi je interesantno, pored gripa, ovaj veliki kašalj, to je nešto o čemu sad svi pričaju. I to ne u smislu sad da je to kašalj koji osjetimo prvo ovde, pa nekako iz respiratornih organa, nego on ide do nivoa alergijskog kašlja, do nivoa kašlja gde se ljudi zacenjuju, bude se i sna i nekako ne mogu ni da ga podnesu skroz bez primene antibiotika. E, odvratan kašalj. Mogu vam reći, potpuno užasan. Imala sam ga u drugom razredu osnovne škole. I ću se sećati iz drugog razreda. I odlično se sećam tog kašalja. Dobro. Znači, to je jedna infekcija za koju postoji odlična vakcina i mi smo na Torlaku pravili tu vakcinu i to je bila takozvana mrtva vakcina i ta vakcina se pravila od sojeva virusa koji su cirkulisali na ovoj našoj teritoriji. Ta vakcina je bila jako dobra, zvala se DTPR vakcina i ta vakcina je otišla u drugi plan sa pojavom nekih modernijih vakcina koji su u sebi sadržali više toga nego što je sadržala ta vakcina. Ona je sadržala samo difteriju, tetanus i veliki kašalj. I onda je došao taj pentaksim i taj pentaksim je jako interesantan zato što umjesto 2-3 uboda dete dobije jedan ubod, pa kao dete neće mnogo plakati, a onda će mnogo plakati ako dobije 3 uboda za 3 vakcine u nekakvim tamo vremenskim intervalima. I ova vakcina je potpuno stavljena jednostavno u frižider i u tom frižideru joj je prošao rok. E, umeđu vremenu se desilo da je pronađeno da kao ta vakcina koja sadrži taj mrtvi virus, mrtvu bakteriju bordatelu koja izaziva pertussis, da ta vakcina može da izazove neke komplikacije.
I onda se desilo da su napravili vakcinu od nekog drugog soja ove bakterije i da su uspeli da izvuku samo jedan deo od te bakterije koji je zadužen za stvaranje imuniteta. Tako da je to u stvari acelularna vakcina, znači vakcina u kojoj se ne nalazi cela mrtva bakterija, nego se nalazi samo taj jedan delić te bakterije koji je bitan. I napravili su tu vakcinu i ta vakcina sada je u celome svetu prisutna i tom vakcinom se vakcinišu i naša deca i to se nalazi i u tom Pentaximu. I što se sada dešava? Dešava se u stvari to da kad nije živ mikroorganizam koji pravi imunitet, onda taj imunitet ima ograničeno trajanje. To ograničeno trajanje može da bude 10 godina, može da bude 20 godina, a može da se desi na neki način i da se ne stvori imunitet na neku bakteriju, na neki soj virusa koji trenutno u cirkulaciji. I sada, da li je pitanje da li je sada ovo ista ta bakterija na koju je napravljena vakcina ili je to neki drugi soj bakterija, to je ono što pre svega ne znam. A s druge strane, i izgubio se taj neki imunitet koji je tako da stariji ljudi mogu da obole od pertusisa. To što obole stariji ljudi, to je vrlo neprijatno. Jedna moja koleginica imala sa 40 godina veliki kašalj i to je bilo stvarno nezgodno. To je jako nezgodno zato što je to bolest koja jako dugo traje. Ona ima tri faze. Ima prvu fazu nekakvog laganog kašlja, onda ima neku drugu fazu, to je ta faza zacenjivanja, i treću fazu ponovo laganog kašlja dok to ne prođe. I bolest traje od 6 do 8 nedelja. Tako da je to prilično jedan dug period bolesti. U toku te bolesti nema temperature, ali dolazi do nekih laboratorijskih poremećaja tako da se može to videti. A to zacenjivanje je naročito izraženo noću, to je to što ste rekli, budi sna. I mnogo je neprijatno jer jednostavno do te mere vas tera na kašelj, do te mere to nadražuje da vi izbacite nešto što ne možete da izbacite i na kraju izbacite neku mrvicu nekakvog želatinoznog sadržaja, ali to je bukvalno mrvica, to je ovo lišno. I onda taj nadražaj na kašelj prestaje. E sada daju se tu antibiotici, daje se pre svega eritromicin i taj eritromicin, on ublažava celu tu sliku bolesti, međutim svejedno to dugo traje i pored davanja eritromicina. Da, mi smo otkrili jedan drugi, imali smo u okruženju, ali neću sad da ga reklamiram, koji prestaje za 4 dana. Daj neke vrsta, kao alergijske. No, nego hoću ovo da vas pitam. Rekli ste protiv ovoga postoji vakcina, i za ovo postoji vakcina, za ovo postoji, a i ja sad navedoh jedan antibiotik. Kaže da smo mi zemlja koja je među prvih 10 u Evropi po traženju spasa u lekovima i u antibioticima i po korišćenju istih. Da li se kod nas previše koriste i previše prepisuju i da li se previše, opet, eto treći put koristimo, oslanjamo na lekove? Vidite, čovečanstvo je proživjelo bez antibiotika, je li tako? Antibiotici su relativno nov izum. Prema tome, mogli bi sad svi da prožive bez antibiotika? E pa ne baš svi. I ne bi tako brzo prošle bolesti. Tako da mi dajemo antibiotike i dajemo antibiotike onda kada smatramo da je potrebno da se daju antibiotici. Unazad više godina uvedena je praksa da se u apoteci ne mogu kupiti antibiotici bez lekarskog izveštaja ili recepta. Tako da je to jedna jako dobra praksa. Na taj način se kontroliše upotreba antibiotika i mislim da mi možda dajemo za nijansu više antibiotike nego što smatram da je neophodno da se daju, ali također smatram da je u tim situacijama neuporedivo bolje dati antibiotik nego se igrati i ne dati antibiotik u smislu daj da vidim da li će da prođe bez antibiotika. Tako da mi često u izvesnom procentu dajemo antibiotike i ono preventivno, možda i da bi zaštitili svoju savest da nešto ne krene ka zlu. Ima nekih istraživanja da kaže da bez preventive do 2050. godine bi na zemlji bilo po 10 miliona svake godine ljudi manje, kada ne bi radili dobru preventivu.
ono što želim da vas pitam, je to samo kao informaciju ovde koju sam iščitao. Postoji još nešto na što nam je skrenuo pažnju pedijatar, jedan naš gost pre nedelju dve dana, kada su deca u pitanju, da je opet negde tu oko nas i mononukleoza kao bolest koja sada ima procentualno više nego poslednjih godina, evo baš ove godine. Pa to ne znam, znate, mononukleozu izaziva jedan virus kojim smo svi mi inficirani i smatra se da negde oko 20. godine života je preko 90% stanovništva svuda po svetu inficirano tim virusom koji izaziva mononukleozu. Mononukleoza je bolest koja se ispoljava otprilike, isto tako kažu neke statistike, u 1 od 10 onih koji su inficirani tim virusom. A onih 9 prođu sa nekim lakšim tegobama u smislu neke gušobolje, neke temperature, nekog malog uvećanja, nekih žlezda i ništa više. Jednostavno im to prođe vrlo lako. A mononukleoza ima svoje potpuno jasne karakteristike. To je jasno uvećanje žlezda, jasna gušobolja, jasne neke promene u laboratorijskim nalazima, povišena temperatura i ona jasno traje bar jedno nedelju dana, dve nedelje. No, i u toku mononukleoze se javlja jedna karakteristična krvna slika i javljaju se antitela na taj virus koji se zove Epstein-Barr virus. Zašto ima više ove godine? Bilo je manje prošle godine, to ne bih umela da vam kažem. Tek jednostavno, procentualno se praktično svake godine isti procenat stanovništva inficira mononukleozom. Najčešće se dobije od roditelja u tom nekom bliskom kontaktu, zato što je to respiratorna jedna infekcija. I ima tu nekih raznih teških priča kada se čita na internetu u vezi svega toga. Međutim, pitanje je do koje mere je to objektivno, od koje mere nije objektivno. Da, ono što me jedino uplašilo kada sam čitao, to mi jeste da može da se prenese i tokom cijelih godinu dana posle... A ne, to tokom cijelog života ste infektivni. Da, ali kada je neko bolestan, može da prenese na svoje okruženje, na primjer, ako je dete u pitanju, i cijelih godinu dana ne, kada se... Ne, cijeloga života. Znači, od momenta kad se prvi put inficirate, češće možete da prenesete u tih prvih 6 mjeseci, odnosno godinu dana, međutim, kasnije u toku života, bilo kada možete da prenesete na nekoga ko nije nikad imao tu infekciju. Zato što se virus stalno malo luči pljuvačkom. Da. Izgleda da sam kroz ovaj naš razgovor došao do ideje da nije ništa drugačije od onoga što možemo da očekujemo za ovo doba godine. Čak i s idejom da smo prošli kroz koronu, pa se nekako plašimo i da se to nešto ne vrati. Ova situacija nam ne nalaže na to. Ponašamo se u okvirima onoga što je dozvoljeno i kada su medikamenti u pitanju. I nalazimo se u situaciji što ste počeli, koja je inače bila, s tim što mora da se ipak vodi računa kakve su nam te gobe, do koje mere možemo sami da se lečimo, a od kog momenta moramo ipak da se obratimo lekaru, da vidimo kako će on da proceni, da li će da nam daje neke specijalne lekove ili neće. Da vas pitam nešto, su vas voleli vaši pacijenti? Nemam pojma. Evo, ja bih da sam... Ja sam se trudila. Da vam kažem nešto, ja bih da sam u nekom problemu, mada sam sa doktorima na vi. Neću ni da se hvalim, nisam to kao voditelj koliko dugo nisam bio. Ali ja bih imao potpuno poverenje u vas i mislim da to je nešto što treba da dobiju oni ljudi koji su nesigurni i u neverici šta im je činiti. Ako postoji takav osmeh i takav pogled, to je prvi korak ka izlečenju što se mene tiče. Ovo, mnogo vam hvala. Hvala vama puno. To je jedan lep komplement. Ja moram sada da kažem da ćemo da pevamo o svečanim belim košuljama. I evo, nešto da vam kažem. Prvo, postoji jedna situacija kada treba da pričate s nekim koji je opšte voljen. Onda imate tu privilegiju da kažete, e, sad ja imam tu ekskluzivu. A sa druge strane ste u takvom ćorsu kako da u stvari možda ne spomenete ni pola onoga što bi gledalci volili da saopšte toj osobi. Što se mene tiče, ona je za mene uvek rock and roll pre svega, a potom jedna fantastična glumica s vremenom mi radi ovako mi radi sa strane i ja neću više ništa da kažem osim dajte te svečane bele košulje i moram da najavim moju dragu Anicu
Dobro. Još će nešto da kažem pre nego što ona uđe ovde. Vama hvala puno i evo ja ću da vas izvedem iz studija, to rade pravi džentlmeni. Hvala. Nesumljivo je moja radost bila da pričam i sa vama, a potom da imam i ovu dragu. Ne, ovako ću se pozdraviti van kamera, mi to radimo. Nema veze. To može.